Za Rada Manojlović vredno radi i svaki zarađeni dinar ulaže u karijeru. Ovoga puta smo je zatekli na snimanju spota za novu duetsku pesmu Lavlje krzno. I pogledajte kako je ona to izgledala. Za tebe umreti je sitnica, za tebe umreti je sitnica, za mene bila je sitnica. Rada Manojlović je jedna od najskromnijih dama na našoj estradi. Ona mnogo radi, ali kako nam se čini, pametno ulaže. Pevačica je odlučila da svaki zarađeni dinar uloži u svoju karijeru i renoviranje kuće u rodnom mestu. Mi se pitamo koliko se danas isplati biti skroman na estradi. Meni Rada Manojlović ne deluje kao skromna devojka, ali na estradi se ne isplati biti skroman, jer kada pogledamo istoriju domaće estrade, sve skromne pevačice su apsolutno propale i više ih nigde nema. I ostalo je samo na tome da dobro pevaju. Na estradi je potreban skandal, potreban je keč, potrebna je fora, pogotovo u današnje vreme. Možda je nekada u vreme Silvane Armenulić i moglo da se samo peva, ali čak je i ona imala jako, jako dobar i dubok dekolte. Tako da je i ona privlačila pažnju tadašnjih medija na određeni način. Mislim da od skromnosti na estradi niko nema ništa. Pa nažalost se ne isplati uopšte, jer što više pokazuješ šta imaš, gde putuješ, šta radiš i tako dalje, tu više prolazi. A Rada, tačno je da je ona jedna skromna, potpuno skromna devojka i da nije neko ko boluje da ima neke marke u smislu garderobe. I ako se sećate, svaki put, svaki modni kritičar iskritikuje kako se to obukla, pa trebala je nešto bolje, trebala je malo nešto kvalitetnije ili skuplje. Ali mislim da se ne isplati biti skroman na estradi zbog mnogo, mnogo razloga, a u njenom slučaju, koliko vidimo, ona ima svoju publiku i ona nije neko ko teži da na osnovu toga da li će obući nešto firmirano ili ne, da će imati više svojih fanova i više publike. Ali opet, za to sam da ne treba biti skroman. Pa koliko se skromnost na estradi isplati, najbolje znamo ako pogledamo primer Dragane Mirković. Mislim da Rada Manojlović ide stopama ili želi da ide stopama Dragane Mirković, ali ako pogledamo 10 godina unazad, 2007. kad se već Manojlović pojavila, ona je čak i par navrata izjavljivala da je idol bukvalno Dragana Mirković. Tako da taj put kojim ona korača i ta neka skromnost, ta doza ovo ono, to ima i te kako veze sa Draganom Mirković kao jel te njenim uslovno rečeno idolom. Da li to sad kao pije vodu, znaš, kao da li nama treba nova Dragana Mirković, odnosno da li javnosti treba Dragana Mirković nova? Ja mislim da ne. Ali u svakom slučaju taj imidž te neke kao dobre, čedne, neiskvarene devojke, mislim da i te kako treba da bude prisutan na javnoj sceni, jer imamo previše tih devojaka pre svega koje, ja mislim, onako loše utiču na mlade, zato što im šalju poruke budite promiskuitetne, pre svega mislim na pevačice, sad da ih ne imenujemo, ali ako poslušate bilo koju noviju pesmu, jasno će vam biti o čemu se radi. Tako da, Srbiji, odnosno srpskoj muzičkoj sceni, treba devojka koja gaji imidž Dragane Mirković, u ovom slučaju Radmila Manojlović. Pa ona je u borbi s vukovima. Po meni, ja najviše volim ovu Radmilu Manojlović. Iskreno, kad bi me sad pitali jednu pjesmu od nje, ja stvarno ne znam. Ali ona meni draga i emotivna i kad je vidim, ona je meni je pozitivna i ona se stvarno bori za svoju porodicu i sve. Ali vi znate kako je drugačiji. Neko lakšim putem prođe i sve to dobije. Kod nje je samo velika greška što pogrešne muškarce celog života ima i što se tiče i ove zadnje veze, nema ništa ni od toga. Onda drugi su i naturali uglavnom s kim će biti i tamo vamo i prođe njena mladost i lepota. Dok nađe muškarca za sebe, dok izgradi kuću, dok kupi stan, dok sve to odradi, dok zbrine familiju, postaje Rada stara baba.